Люди, ти живиш кој дрон шо? О май гад! Треба ми јаве на посто, мога да сам токс. Ne, i meni su neke stvari svidjela, kapiraš kako krene ona... Svidjela mi se. A stigo si do ovog barona, a? Sad se primili, samo igraš, a? Na Steamu više... Kako mi je čudno, zato što je sve malo i on ima osjećaj kao da igram Zeldu, a ne Witchera. Bio je danas odličan dan na poslu, iskreno hvala vam, ja dugo nisam bio na poslu. Lijepo sam se odmorio za ove praznike, za novu godinu, nov početak, nove ideje. Sastanci, sve ostalo, bilo je super. Idem do prodavnice, kupim onaj prelaz sa američke struje na ovu našu evropsku struju koju bi mogli da namestim VR konačno. Tako baš želim večeras nakon da igram VR, malo se zezam u stanu pošto je napolju dosta hladno. Zat mili, pukao sam 1000 dinara, ali jedva čekam. Nema veze, bit će vrijedno. Jedva čekam da piškim i da se odmorim i onda da pičim virtualnu realnost. Pogodi šta sam kupio, goc. Oh my god. Oh my god. Ćao ljudi, što bi Vesić rekao, danas je srijeda, 21 je, ne znam koliko je stepeni. Da li znate ko je najbolji prankster na ovom kanalu? Na cijelom ovom kanalu koji činimo Dario i ja, ja sam najbolji prankster. Pitate se zašto? Zašto ću danas da uradim savršen prank? Znam da svaki put govorim kako me ljudi čudno gledaju kad vlogujem, tako i sada. Mislim da su komšije već provalili da smo youtuberi, tako da... To je to ljudi. Gocin vlog, Goca muči siću. To nije mučenje. Vi kad napišete volim te, kako to može biti mučenje? Ajmo ljudi, idem u nabavku. Evo, kupila sam 3 ove kao od 100, valjda će biti dovoljno. Sad snimam kadrove kao triki. Sorry, triki. Bila sam u tržnom centru i kupila sam čaše i crveni sok. Auto stoji na pešačkom kao da će da prijeđe. Wow. Ok, nisam ništa snimala, aj ponovo. Ćao ljudi, evo me, stigla sam kući, kupila sam čaše, kupila sam crveni sok, sve sam kupila. Dario treba dođe u 5, sad je 3, ne znam da li će ostati duže na poslu ili neće. Ja ću ove čaše da postavim svuda ovdje. Ok, postavila sam prva 3 reda da vidim kako će to da izgleda i to ovako izgleda. Mislim da će biti cool. Ne! Ali upravo sam prosula, pa ne mogu da verujem. Trebala sam jedan po jedan red da radim. Ja sam malo žena, ali sad kako sipam ovu vodu. E sad ide jedan malo zanimljiviji deo pranka. Sad ću da napišem crvenim sokom, volim te, jej! We'll be right back.
pogledajte kako je cute. Ooo, vidite. Okej, sad ću da završim i čekam Darija. Jej, ljudi, konačno sam završila, gledajte ovo. Wow, jako cool, samo što Dario ne može da prođe. Tamo na krevet, tu ću da stavim drona i tu ću ja da sedim s dronom i on ću mu reći da dođe da nas da ne zagrli. Mislim da ima oko 230 čaša, ali jako je lijepo. Ljudi, mislim da Dario dolazi. Dario dolazi, oh my god. Uđi. Uvodi šta sam kupio, boci. Oh my god. Šta piše tu? Volim te, ali što si tu radila? Volim te, tvoj dron, dođi se mađi sa mnom i dronom, ajde dođi. Ne sam se ljubio, zašto sam pisala volim te. Koliko ti je trebalo vremena? Sat i po dva. Dva? Jao, neću prostati, kako će ovdje čisti posle? Oh my god, volim te. Ajde dođi mi, uzas ti drona. Dron će upasti u vodu. E, Gordana. Ide. Ićeš ti u vodu. Nije vodotporan, budalo. Ne sviđa mi se ovaj prank. Ti je ovo slanja, ja neću. Oh my god. Gordana, brat. To je prank, da treba sklanjaš. Ne. Da, prank, da. Tvoje sklanje. Ti... Kako će igrat VR? To ste ja ti iznenim, kupio sam ono za struju. Pa ja neću, voda nije čisto. Šans, jes. Izvetiš ove. Šans. Piješ se redom, ovo. Uzmemo dalje čašu, pa tamo prospim, pa izgupću pola sata. Bolje da pijem. Oh my god. Meni se već piški. Oh, nije mi dobro već. Ajmo treća. Možeš sve da popiješ. Se možeš otrovat vodom? Da. O, ne mogu se sakrat više. God, koliko si puta je cipalo vodu na pod. Kaj će se promijeniti? Wow, svaka ti čast. Znaš on kad si toliko godina ići tu brdo ono kao prank visko ono. A, prank. Gle sad ovo. Otiće do WC-a, neću podići nogu sa zemlje. E, podiju si. Brzo. Što brže da, tako da. Oh my god! Nih se prosao nijedno. A ne mogu mrzit. Znaš što žmulić? Ti me rukovodiš, ja dođi kod tebe. Malo uostio sa vodu. Malo desno. Pravo? Sliš pravo, da. Dosta, je, pipni si vodu. Sada... A ovo ću puno mozi, brat. Drugu nogu isto tako pravo idi, ali nemoj skroz. Pazi, malo idi desno. E, stani, zakači si globom. Uspio si. Sada više se neću govoriti. Ne, staviš tačno u m. Čekaj. E, tu možeš biti. Ozbiljno? Da. Stani. Ej! Aaaaaa! To nisam snimila! Čekaj, stani! Ne! Aaaaaa! Gordon, piškile si mi se po stanu! Ne! Aaaaaa! Azo, baš se ne voda klizo! Gdje su mi mrtve noge! Ubio, brat. Kao crtano si pao. Pa znam. Šta radiš sada? Prospam ova tvoje džubre, brat, što si sipala tu. Uj, idi s devojkom živi da te čuva. A! Stvarno mi neš pomoć. What? Malo ti spremi svoj nared. Dao sam vodu. Što ti je god sotela u životu? Što si mi sipala vodu pred vrata. To mi je nakon bilo, okej. Ovo je sve već malo zbiljnije. Stivjela. Jesam, brad. Ovo je sad malo zbiljnije i mislim da je vreme za odgovor. Da ti, bez loža ću mi preko od 22 godine. Bilo mi te žao. Imam 120 kilo. Imaš 120 kilo? Što mi nisi rekla da imaš 120 kilo? Znaš šta je ostalo? Treba na pogledan? Da. Ili vidiš? Džoger? Šta je ostalo? Jedna čaša. Šta ste tako vidjeli? Zašto ti bacio moju gumicu? Why are you destroying my stuff? Ej! Nemoj to da radiš! Ne znam ljuto. Hm? Možda sam ljut. Fali mi još jedan. Fali ti jedan papir, fali ti jedan kabel. Za VR. Ajmo po još jedan kabel. Ćao. Kupio sam kabel, ali nisam siguran da će biti dobar. Zato što je s jedne strane HDMI i s druge strane ovo drugo. Ali to smar ako se ljudi ne razumete ovo. Gledam, ajde im da li radi. Imao sam neku igricu. Iako ona radi, gotovo žao mi je bukvalno. Namesti se u VR-u, radi. Yes. Spavate večeras. Thank god, razmi ne smaraš više dobro. Yes. Ljudi, pogledajte VR na ekranu.
To je što ja vidim. Ja sam ovaj lik i ovog skontao sam jednu weird foru. Pošto ja glumim kao nekog karaktera. Ono, ruke su dosta realistične, te sezancije. Kad pipnem svoj stomak, se ja malo deblji pokrenem ga pipnem sebi. Ok, odustajem. Hvala što ste gledali ovaj deo vloga, ja odo. Plaču od smeha. Znači me što je tim joystickom izvadio gaći iz guza.